Dobro, idemo da još vidim nas mene, kao što možete vidjeti, provodimo 24 sata u plavoj boji. Da. 24 sata u plavoj boji. Ma nije to ništa, nego ja samo nešto tu. Ćuti! Vidi se. Ne bi nešto za vas. Mogu. Ne mogu. Sad radim izazov u plavi boji, a ne u... mislim da sam vidio ovdje neki auto koji je plave boje i sa... Ovaj moj auto je savršen. Iskreno plave boje. Pa ne tu, bre. To je moj auto, a ne njihov. Dobro, čao. Ćao. Da na video. Ćao svima. Može, ljudi, evo Ljubomir već se nabavio druga. Tako da... Ljudi već se nabavio druga. Znači ja imam 19 godina, a zapravo ne mogu. Neću ni vezu. Četnice, se ovo zove četnica. Dobro, Anastasija. Mislim... O, šport.
Ok, ljudi, pozdrav za njega. Ćuti. Ćuti, snimam! Ljudi, da li sada snimaš? A zašto mi? Snimam. Zašto? Plan. Ali daj, bro. Ok, ljudi, ako želite da snimam sa njega za... Da, 24. U plavoj boji. No. Pa, ne čudi se pošto vidim da sam cijel plav. Ubica. Ovaj video, ljudi moji, najgluplji na svijetu. Pošto ništa nismo radili, bro. Brat, nije opasno. Gdje se bre pomeri od mene, bre? Šta je hoćeš više od mene, bro? Ćao!